Marinković je napala bivšeg MMA borca da je od njega napravila nekog i da je ušao reality samo jer ga je devojka ostavila. Krofak je opak uzvratio i ostavio pred početak emisije. Maja Marinković i Stanislav Krofak ušli su u žestok sukob. Ona mu je odbrusila da je jedino bitan što je sa njom dok je on poručio da je slobodan muškarac i da više nisu u vezi. Ta Kijeva ćerka je ostala zatečena kada je to čula. Sve je počelo tako što se u sve umešao Uroš Stanić. Ti si bitan, ja sam te napravila bitan. Ovaj mali, kakav god da je, 100 puta bitniji od tebi, elokventniji. Ne bi ušao ovdje da te devojka nije prevarila, rekla je Maja. Nije ona mene prevarila, ja to nisam rekao. Ona je bila moja mi, ona nije više, rekao je Stanislav. Znači, ona je tvoja mi, ona, ja nisam kriv što si ti to rekao. Gde bežiš, suoči se sa mnom. Kako te nije prevarila, rekao Juroš. Sva sreće, pa vas nikad ne pitaju za mišljenje, rekao je Stanislav. Ja sad mogu da pomislim da ste se mi ona i ti dogovorili da nas sve ovdje lažete, rekla je Sneža. Ovo naše je bila dečija veza, nije to ništa ozbiljno, rekla je Maja. Ja sam rekao da sa mnom niko ne može ovako da se ponaša, boli me k za sve vas, rekao je Stanislav. Maja počela da se zaljubljuje, a ti je praviš budalom, rekla je Sneža. Više neću, ja sa njom više nisam u vezi, slobodan sam muškarac, rekao je Stanislav. Ja neću da budem sa nekim ko menja mišljenje kako duva vetar. Treba da mi se izviniš što si rekao moje Miona, ti si za sve svoje bivše govoriš da su tvoje, rekla je Maja. Ja ne mogu reći izvini kad mislim da nisam ništa pogrešio. Te veštačke frke što praviš meni ne trebaju, rekao je Stanislav.